Dobar dan, moje ime je Svetlana Janićijević, moji gosti danas su Bojan Klačar iz CESID-a i Dušan Vučićević sa Fakulteta političkih nauka. Pričat ćemo o izborima, lokalnim izborima u Srbiji, o tome čime su nas iznenadili, kakve pouke možemo da izvučemo iz ovih izbora, da li će politički akteri izvući nekakve pouke i zašto neće, i da li su izborni uslovi bili bolji nego što su bili 17. decembra. Dobar dan, hvala vam što govorite za NIN. Dobar dan. Dobar dan, hvala na pozivu. Pa mola bih za početak da mi sumirate, obojica ste pratili juče izborni dan i analizirali, i imali nešto što je vaš najveći utisak, pa možda i iznenađenje ovih izbora? Bojan, hoćeš ti prvi, sve jedno je. Za nas istraživače nema preterano velikih iznenađenja, nikada, ali uvek postoje neka manja iznenađenja. Trendovi su se negde poklopili, ti trendovi su išli u pravcu uključivanja jedne neizvesne borbe prevashodno u Nišu, trendovi su išli u pravcu relaksiranije situacije za Srpsku naprednu stranku u Beogradu, neizvesnih izbora u još nekim sredinama poput Valjeva, Čačka, Novog Sada i nekih gradskih opština u Beogradu, ali naravno nikada ne možete da predvidite sve unapred, jer onda izbori ne bi ni imali smisla, ne bi se ni organizovali ako bi se sve unapred moglo da zna. Meni se čini da u ovom momentu nekakva vrsta iznenađenja jesu, recimo, ako govorimo o iznenađenjima po znacima navoda, vrlo dobar rezultat Srpske napredne stranke u Novom Sadu, imajući u vidu da tamo nije bilo bojkota, dobar rezultat Sava Manojlovića u Beogradu i vrlo dobar odličan rezultat Dragana Milića u Nišu. Tu treba dodati da je na smanjenu izlaznost Branimir Nestorović u Beogradu osvojio oko 10.000 glasova više. I naravno, čini mi se zapravo da ovi izbori pokazuju i da oni ljudi koji nisu izašli na izbore, koji nisu bili izborni akteri, tu prevashodno mislimo na Dragana Đilasa, da i oni čak mogu da budu u jednoj maloj meri zadovoljni, jer ovakvi rezultati im daju za pravo da, možda da ne nazovu sebe baš izbornim pobednikom, ali će svakako da zadrže jedan važan paket uticaja i moći u opoziciji, iako nisu bili deo ovog izbornog procesa. To su neki opšti utisci ovako na početku. Analizirat ćemo pojedinačno sve te utiske, jesu važni. Dušane, vaš najznačajniji utisak. Da ne ponavljam ovo što je rekao Bojan, ako mogu negde da sumiram, iako nije preveliko iznenađenje, možda jeste malo rezultat profesora Milića u Nišu, iako nekim istraživanjima smo videli u poslednjih meseci i po dana, da on ima prostor da uzima glasove i od strane SNS-a, nešto smo mi radili pre nekih mesec dana u Nišu, je pokazivalo da glasači SNS-a njega ocenju vrlo visokim ocenama. Ja pretpostavljam, naravno potrebno su nam postizborna istraživanja, da se to negde i desilo u Nišu, da je jedan odliv od SNS-a i gradske vlasti u SNS-u u kojem su Nišli je bile prilično nezadovoljne, što su opet pokazivala ta istraživanja ka profesoru Miliću, i vjerojatno baš tih 24-25% jeste nešto više nego što sam očekivao, ali ugrubo, dakle, generalno gledano, prilično dobar rezultat tih novih političkih aktera u sva tri ova velika grada, čak i po ovim nekim drugim gradovima kad pogledamo tih nekih grupa građana, ako ostavimo Niš po strani, gde smo imali i kreni promeni koje je prešla cenzus, ovde odličan rezultat Sava Manojlovića, bolji od Biram Beograd, a i u Novom Sadu prilično dobar rezultat kreni promeni, i Miše Bačulova takođe, koji je prešao negde izborni cenzus. Nije meni to preveliko iznenađenje, jer smo često, verovatno i vi u istraživanjima, videli da opoziciono biračko telo koje jeste anti-Vučić nastrojeno nije baš prezadovoljno ni političarima u tom ima, opozicijonom da. Spektru, da više ponekad iznuđeno glasa za te stranke, da su često očekivali neke nove aktere na političkoj sceni, i da su oni neretko prolazili dosta bolje od, recimo, Savo Manojlović, od nekih drugih političara. I onda je ovo bio trenutak, verovatno i zbog ovog bojkota ili parcijalnog bojkota, da ti akteri mogu da naplate u većoj meri to što neke partije jesu odlučile da na izbore ne izađu. Sad ovde će se, ovo što je Bojan na kraju spomenuo, o tome ćemo vjerojatno razgovarati, vjerojatno narednih dana
voditi borba između dva narativa, i to će biti interesantno u ovom opozicionom delu političkog spektra, ko je bio u pravu. Da. Možemo o tome da razgovaramo kasnije. Biće interesantno ko će tu borbu dobiti, ali mislim da ipak rezultatima, na osnovu rezultata izbora, ova grupacija koja je na izbore izašla može da tvrdi da je bilo u pravu što je to uradila, ali ajde, kasnije mogu da argumentujem. Možemo opa da nastavimo, možda je to, mislim, pričat ćemo o tome šta možemo da očekujemo sad u Nišu, gde je pata karta, koliko shvatam, prema poslednjim rezultatima, ali možemo da se dotaknemo, ovo je skroz zanimljivo, kad ste pomenuli da su dobro prošli neki novi igrači na tom opozicionom spektru, deluje stvarno iz ugla građanina kao da su jedva čekali da imaju nekog novog, pa čak i da nije proveren, da ne znaju mnogo o njemu, pominjete Bačulova, Savu Manojlovića, ajde znaju, Nišlije poznaju doktora Milića, ali kao delovalo je kao da im je potreba neko nov pa da mu daju šansu. Da, mislim, nije to novo, da, dešavalo se i ranije, i sad će u stvari najveći izazov za te nove aktere, aha, uslovno rečeno nove, biti da dokažu ozbiljnost u narednom periodu, i to je sad mnogo teže nego ovo, na prvim izborima na kojima učestvujete, da ostvarite dobar rezultat. Dakle, to sad podrazumeva i izgradnju određene organizacije, mnogo više reflektora uperenih na to što radite, opozicioni birači na svaki kiks će reagovati tako što će onda i tim novim akterima uskraćivati podršku i tražiti opet neke nove koji će se pojaviti. To nam nije isto kao neka strana stvar u poslednjih nekoliko godina. Dakle, imamo nove aktere, pa onda razočaranost u njih, pa onda jedan klub novih aktera. Da, to se dešavalo aktera. I sa Radulovićem, dešavalo da. Se sa Sašom Jankovićem. Da, ono što bilo je često nedostajalo da ti novi akteri nisu uspevali da izgrade organizacije koje bi onda, u stvari, mogle da ih podignu i da oni zajedno sa njima voze tu priču u nekim narednim godinama. I jeste, i to je jedan od razloga zbog čega ja zapravo mislim, i to je negde moja teza, da opozicija u celini sada, dakle da ne govorimo o nekim pojedinačnim akterima, govorimo o opoziciji u celini, ne može da bude zadovoljna ishodom lokalnih izbora. I da ako izuzmemo primere Sava Manojlovića i Dragana Milića, ali tu takođe ćemo staviti jedan znak pitanja, posleću da se nadovežem na ovo čemu smo govorili, opozicija, faktički da više možemo govoriti o tome ko je možda iz ovog procesa izašao kao manji gubitnik nego koga bismo iz opozicije jer zaista iz stavili kao izbornog pobednika. Jer stvari u opoziciji funkcionišu po principu spojenih sudova. Ovi izbori su pokazali, mi smo to istraživanje videli, izuzetno veliku nestalnost podrške koju dobijaju opozicione liste. Zato je Savo Manojlović preko noći faktički ne ni sa pokretom, to je manje više pokret jednako Savo Manojlović, bez ikakve ozbiljnije infrastrukture došao do respektabilnog broja glasa. Dakle, izuzetno velika nestalnost, izuzetno velika sklonost menjanju političkih opcija unutar tog jednog istog opozicionog bloka. Indirektno za Srpsku naprednu stranku scenario da su neki izborni pobednici faktički Savo Manojlović i Dragan Milić nije toliko loša vest, upravo zbog ovoga o čemu smo pričali, a to donosi neku novu dinamiku u opoziciju, jednu novu rascepkanost i velike probleme i za Dragana Milića i za Savo Manojlovića, kako da velika očekivanja da urade transfer tih velikih očekivanja u neku ozbiljnu političku organizaciju, jer sva nova imena ili relativno nova imena od 2016. i Saša Radulovića nisu u tome bila uspešna, i vi čak i kada pogledate kampanju, vi možete da vidite i u nekoliko poslednjih dana oštrica SNS-a zapravo išla i ka Savu Manojloviću i Draganu Miliću, i mi znamo iz iskustva da zapravo u tom procesu kada SNS nekoga posebno kritikuje, da najčešće to ne radi bez razloga. I sveukupno mi se zapravo čini da koliko god da postoje pojedinačno dobri rezultati nekih ljudi i stranaka i da postoje mogućnosti za promenu, ako se ne varam, u ovom momentu mi govorimo o mogućnostima za promenu u četiri beogradske opštine i u Nišu još uvijek, dakle nemamo jasnu
jasnu sliku, možda čak i u Čačku, dakle u Čačku je nešto, čini mi se, jasnija malo slika u korist SNS, ali dalje nije izvesno, ali nekako mi se čini zapravo da ispred opozicije ostaje puno izazova koje bi trebalo da reše, ne sporeći da, ali to je neka druga tema, da je i ispred Srpske napredne stranke period kada će opet morati da pronađu neko novo pogonsko gorivo kako da zadržavaju. Oni više ne mogu da zadrže apsolutne brojeve u velikim, u brojnim sredinama, u Beogradu teško, ali kako da pronađu neko novo pogonsko gorivo koje bi zadržavalo tu visoku energiju. Sada su uspeli sa ubacivanjem nacionalnih tema i sa pravljanjem jedne velike desne koalicije, ali meni se čini zapravo da će nekom narodnom periodu i Srpska napredna stranka morati da pronađe novi zamajac, novu energiju. To može biti EKSPO, ali ja mislim da EKSPO sam po sebi nije dovoljan da bi se takva energija A kad si pomenuo apsolutne brojke, čini se da su oni zadržali brojku u Novom Sadu kad se zato sam saberu, rekla, da. Tako je, zato sam ali rekla u Nišu, u Nišu su dobili manje glasova nego u decembru. Govorimo o SNS otprilike. Generalno mi je pitanje da li SNS u apsolutnim brojkama pada? U nekim sredinama da. Da. U nekim sredinama da. Za Niš, sad nemamo podatak za izlaznost u 8 sati u Nišu, ali da. Čini mi se čak 20% rezultata zbirno tih stranaka koje su sada činile listu u decembru i on bio negde oko 50%, ako se ja dobro sećam, 50-51%. Na 58% izlaznosti, a sada je u Nišu izlaznost 48,9%, na primjer, a oni imaju 44,5%. Dakle, na neko daleko nižu izlaznost, daleko, nekih 10% ili 9% su još dodatno izgubili nekih 7% glasova. Tako da, tu se radi o najvećem padu i sad, verovatno, i u Beogradu oni ne uspevaju da te apsolutne brojeve zadržavaju. Ako govorimo nego o Beogradu, padaju tako oko 20.000 ili 25.000, ne znam baš. 25.000 manje nego u decembru. Tako je. A opet u decembru je bio broj manje nego na prethodnim izborima. Dakle, imaju taj neki pad u apsolutnim brojkama. Što opet nije značilo ništa, naravno. Što se može objasniti prostom činjenicom da sa ogromnim protokom vremena, čak i oni ljudi koji i ne pokazuju otvoreno protivljenje ka Srpskoj naprednoj stranci, gde su i možda čak i davali određenu vrstu podrške, žele u nekom momentu promenu. Nekako se čini da su mi zaboravili od ove 2012. godine koliko su zapravo veliki rezultati u Srbiji, sve što je više zapravo 30%. Mi smo sada došli u situaciju da nam je 40% kada komuniciramo, kada razgovaramo malo. Zapravo nije. Srpska napredna stranka gubi sa protokom vremena, što je očekivano, i oni iznalaze ta pogonska goriva koji ih uspevaju da zadrže. Ali ono što je ključna tema jeste šta se zapravo dešava na tom drugom polu i da li, sve to mogu da budu pirove pobede ukoliko zapravo na kraju ne postoji većina u Skupštini grada Čačka ili u Skupštini grada Niša u ovom slučaju. Koliko sam vas razumela, vi mislite opozicija koja je izašla na izbore ima razloga da bude zadovoljna, ali mislite na biram borbu ili mislite na sve ukupno? Sve ukupno, ne bih odvajao. Bojan se ne bi složio iz ovoga što sam zvanio. Mislim, ako gledamo samo biram borbu, naravno, rezultat je značajno lošiji od onog iz decembra. Ako gledamo kumulativno negde te dve liste, on nije drastično, mislim, naravno, izlaznost je snižena dosta, ali oni su imali neki 34% Srbija protiv nasilja u decembru 2023. Sada te dve liste kada se saberu imaju negde oko 30%. Moguće je da su neki glasači novog DSS-a gravitirali ka Salinu Manojloviću, koliko opet teško je reći, ali to je nekih možda 4-5% niži rezultat od onoga što su imali u decembru. Gledam delom iz ugla efekata bojkota 2020. godine, pošto su i tada neke liste, čak i dosta lista, ipak na kraju na izbore izlazile i imale baš katastrofalne rezultate, nisu prelazile cenzus, osvajale po 1,5%, 2%. Mislim, tu na PSG, koji je za vreme Sergeja Trifunovića
Mislim, to su i dalje bile male brojke, 5-6% podrške, ali dakle, 70% ljudi vam onda na kraju nije izašlo na izbore. Ili novog DSS-a koji recimo tad nije prešao cenzus. Ili Zavetnika koji tada nisu prešli cenzus. Ovde je u jednom trenutku čak postojao i stav, bar kod jednog dela građana, da ove liste izlaze da neće uspjeti da dosegnu ni dvocifreni rezultat. Jer je taj bojkot toliko jak i preveliki broj opozicionih birača podržava bojkot. Mi smo ovde videli da se ipak ne radi o toliko ogromnim udelima kao na izborima 2020. i da posebno u Beogradu gde je priča o bojkotu, izbornim uslovima, zašto izlazite na izbor ili ne izlazite, bila najjača, da te priče u stvari nije bilo, taj rezultat bi verovatno bio blizu, makar u procentima, onog koji su ostvarili u decembru 23. Dakle, praktično uz toliko razgovora isključivo o bojkotu, izbornim uslovima, mene čudi da njihov rezultat nije još slabiji. Ja ne znam da li sam pogledao i jednu emisiju, čak na ovim, uslovno rečeno, opozicijunim ili ne znam, nezavisnim televizijama, gde se zaista razgovaralo o nekim lokalnim temama, predstavljali programi, počeo od Utiska nedelje pa nadalje, dakle svaki je bio o tome zašto na izbore izlazite i zašto se na izbore ne izlazi, to se onda negde usadilo. I kad gledamo negde i pad u izlaznosti, on je najveći pad je u Beogradu, odnosno na decembar. I nije mali. Da, i prilično, da, neki 12%, 11, 12 otprilike. Ali opet, i kad smo pričali o rezultatu SNS-a u odnosu na decembar 2023. i kad pričamo o izlaznosti, možda ipak treba da napomenemo su ovo bili baš lokalni izbori, da nije bilo predsedničkih i parlamentarnih, iako teme jesu bile često nacionalne. Sad ne znam, poslednji beogradski koji su bili odvojeni su bili sa izlaznošću od 54, poslednji opšti lokalni bez parlamentarnih ispod 40, 36, recimo posto. Dobro, ali oni su ipak imali nekako veći značaj. Jesu, ali moramo da uračunamo, ja mislim, malo pad izlaznosti zbog toga što se radi samo o lokalnim izborima. Činjenica se radi samo o lokalnim izborima i uticali na pad izlaznosti. Ali ja stvarno imam potpuno drugačiji utisak da je opozicija prošla mnogo lošije nego što je, kako da kažem, najavljivala, očekivala, obećavala da je... Nećete obećavati da ćete izgubiti. Dobro, ali braneći, mislim, novu opoziciju koja je bila u Srbiji protiv nasilja, koja je odlučila da ipak izađe, oni su najavljivali da mogu da dobiju, ne znam koliko, 10 opština u Srbiji, očekivali su bolji rezultat u Novom Sadu, svakako su očekivali bolji rezultat u Novom Sadu, bolji rezultat u Beogradu. U tom kontekstu, mislim, ko se tu loše proračunao? Ovi izbori su ili drugo polovreme ili produžetak u odnosu na one decembarske izbore. I čak i pre nego je došlo do podele u opoziciji. U istraživanjima se videlo da postoji zamor. Taj zamor je bio vidljivi na strani opozicije, ali on bio vidljiv i dalje je vidljivi na strani vlasti. Na strani vlasti zato što su naprosto suviše česti izbori čak i za jednu tako snažnu, veliku, podmazanu mašineriju kakvu ima Srpska napredna stranka. I to ne treba da zaboravimo. I čini mi se da je njihov dugoročni interes da naprave sada jednu pauzu i zbog sobstvenih birača, ne samo zbog eventualno nekih drugih kalkulacija. Ali je taj zamor bio vidljiv kod opozicije još u martu. Gde zapravo je možda opozicija ušla u problem? I jedinstvena za vreme protesta i posle decembra, posle decembarskih izbora i opozicija koja je odlučila da izađe na izbore. To je upravljanje očekivanjima. Opozicija, ja bih rekao, već nekoliko puta loše upravlja očekivanjima ljudi, odnosno uvek očekivanja podiže od starta na najveći mogući nivo. Dakle, očekivanja posle decembra su bila, mi smo to možda već sada zaboravili, ali su očekivanja bila faktički da će biti priznata izborna krađa i da će ne samo biti priznata, nego i da će biti međunarodna istraga koja će dati finalni pečat takvim nalazima. Sa takvim očekivanjima, sa tim porukama u javnosti, onda do zamora dolazi istog onog momenta kada se spušta ta lestvica sa tog jednog visokog nivoa, čak i neki dalje visok nivo, ali niži od onoga što je ljudima obećano.
Ista su takva obećanja bila i onih ljudi koji su odlučili da izađu na ova, na ove izbore, i nekako mi se čini da tu bolje se snalazi Aleksandar Vučić sa očekivanjima, i čak ću navesti jedan primer očekivanja koji je mnogo bolji nego, nego za izbore, a to je recimo glasanje o rezoluciji u Srebrenici. Tu je Aleksandar Vučić pokazao kako se upravlja sa očekivanjima. Postavlja se jedna visoko lestvica na jedan negativni scenario, a onda se u javnosti zapravo kreira jedan drugačija metodologija kako možemo meriti uspeh. I onda u tu metodologiju sabiramo uzdržane i one koji su protiv, i od jednog veoma, veoma lošeg scenarija, koji je bio prezentovan ljudima na početku, se dolazi do jednog skoro pa pobedničkog scenarija, govorimo o onome što je javni diskurs. I meni se čini zapravo da je opozicija od decembra na ovamo, iako je radila nekoliko dobrih stvari, loše upravljala očekivanjima ljudi, jer onog momenta kada je Aleksandar Vučić raspisao beogradske izbore, najveći ustupak je učinjen. To je bio ustupak. I to je nešto što je Aleksandru Vučiću skinulo teret sa leđa međunarodnog pritiska, unutrašnjih pritiska. Jer tada je taj teret već bio onako skinut sa leđa i ostavljen po strani. No. Dobro, ovde ima dosta to upravljanje očekivanjima, može se nekako izjednačiti delom i sa manipulacijom. Pa mislim, to je nešto što se inače radi često za različite stvari. Recimo, gospodin Vučić najavi podizanje cene električne energije za 20%. Pa onda podigne za 10% i onda je to sve u redu. Da, onda kad kažemo 10%, to je manje od onih 20%. To jeste upravljanje očekivanjima, ali može se... Da, to se vrhunski radi, da. I da, saglasan. Mislim, ni ovo sa opozicijom nije prvi put da loše upravlja očekivanjima. Da, to je bilo i za proteste, jedan od 5 miliona i za proteste. Mnogo bolje ukoliko izađe 2 ili 3% više ljudi, to je gotovo, ne na nivou Beograda, nego na nivou Srbije. I dakle, da, ovde je čak u jednom trenutku setova narativ, što je meni bilo čudno, mislim da je to Srećko Mihajlović negde u ovom poslednjem tekstu referisao na to, da se na izbore ne izlazi ukoliko na njih ne može, na njima ne može da se pobedi. Zašto bismo učestvovali ako... Mislim, ljudi učestvuju na izborima iz različitih razloga, nekad je cilj da pređete cenzus, nekad je cilj da poduplate svoj rezultat, ne možete odjednom osvojiti 50% glasova. Iz tog ugla se isto kao podižu očekivanja. Mi ćemo sledeći put učestvovati na izborima na kojima samo možemo pobedimo. Iz tog ugla se podižu očekivanja kad su u pitanju izborni uslovi, zato ja mislim da dobrim delom ova bojkot ili parcijalni bojkot opozicija greši, zato što postavlja stvari tako, naravno oni će to promeniti u nekom trenutku, da nema izlaska na izbore ukoliko ti izbori nisu slobodni i pošteni. Ne znam, bilo bi vrlo interesantno, ja ne verujem u to, naravno, da ne znam, za godinu dana ili godinu i po imamo parlamentarne izbore, šta onda ta opozicija radi? Da li na izbore izlazi ako ne postoje uslovi kakvi su oni zamislili da bi mogli da kažu da su izbori slobodni i pošteni. Mislim, nije ni prvi put, sad se ovde spominjan je Proglas, kao pa kako ćemo pogledati Proglas u oči. Mislim, potpisivan je sporazum sa narodom i u njemu je stajalo da se neće izlaziti na izbore koji nisu slobodni i pošteni, odbijamo učešće na takvim izborima, pa se izlazilo na izbore 2022. 2023. Mislim da to isto stvara jednu dodatnu konfuziju kod opozicionih birača i da ih tera u neku vrstu apatije. Vi sada treba ponovo ubeđujete birače koje ste nekoliko meseci ubeđivali da nema izbora ako nisu slobodni i pošteni, da na izborima treba učestvovati. I to će vjerojatno raditi i Proglas u nekom trenutku, ukoliko bude i dalje aktivno. Verovatno, svim što je moj utisak, i tu ne znam da li ćemo se složiti, moj utisak je da tema sada izborne krađe, izbornih uslova, nema onaj politički potencijal koji je možda mogla da ima ili imala u decembru i januaru. Neću reći da je ta tema stavljena ad acta ili da je u potpunosti nebitna, ali čini mi se da je politički potencijal, komunikacijski potencijal te teme u ovom momentu veoma, veoma sužen i da će biti veoma teško izazivati legitimitet vlasti u lokalnim sredinama i u Beogradu posebno, sa onim argumentima koji su bili u decembru ili januaru prošle, odnosno u decembru prošle godine i januaru ove godine. Mislim da smo saglasni, ja ću čak dodati, ja mislim da generalno tema izbornih uslova i toga kako izbori izgledaju nije tema koja može da mobiliše veliki broj građana. To je tema koja možda ovde nama
interesantna. Ali je u jednom momentu taj potencijal bio izražen kao neka vrsta lata manji. Pritiska na, da. Na... Čini se taj pritisak sada može biti samo manji. Ali ne možete praviti kampanju na kojoj ćete pobediti na izborima samo sa pričom o tome da nema demokratije, vladavine prava i slobodnih izbora, već, mislim, meni uvek tu nedostaju tim opozicijnim kampanjama priča o ekonomiji, ja mislim da je to ono na čemu Srpska napredna stranka gradi svoj imidž već dugo i uspešno komunicira i to, jeli da. Sad tu možda ne podiže previsoko očekivanja, ali ona su tu negde nisko, ali stalno vidi neki napredak u standardu koji veliki broj građana osjeća prihvata, i onda da, delom da, glasa da, i zbog da. Toga za SNS. Naravno, to se prekriva nekad rastom cena, inflacijom, ali se i time dobro upravlja. Tako da, uvek ono što meni nedostaje kod opozicije, ove, posebno ove građanske, jeste taj neki razgovor o ekonomiji, kako oni vide to i šta će oni tu raditi. I, mislim, gomila nekih drugih tema, jer vi, ne znam, možete o izbornim uslovima razgovarati sa biračima koji politiku prate, bar relativno sofisticirano. Većina birača ne prati politiku sofisticirano. Ne pravi u tome problem. A kako vi vidite, juče je bila dosta velika gužva oko kol centara Srpske napredne stranke, pa su to dovodili u vezu opet sa izbornim manipulacijama ovi sa opozicione scene. Jel to vama juče izgledalo kao opet narušavanje izbornog procesa? Čuli smo s jedne strane da postoje ti call centri, da je to regularno. E sad, da li je regularno da oni tamo iz tih call centara na dan izbora pozivaju birače da dođu da glasaju, na osnovu kakvih dokumenata oni imaju, od koga su dobili tu dokumentaciju, jel vidite nešto sporno u tome? Kada imate narušeno poverenje u izborni proces, onda i neupitne stvari postaju upitne. I puno stvari o kojima se zapravo nije debatovalo nikada na takav način. A to znam prateći izbore i u nekim drugim periodima, pre recimo nekih, pa čak ne ni pre 10 godina, sasvim sigurno pre 10 godina, to su bile stvari koje nikada nisu faktički zavređivale pažnju javnosti, jer je postojala nekakva vrsta bazičnog poverenje u izborni proces koji je bio po različitim osnovama i tada manjkav, ali je postalo neko bazično poverenje. Dakle, evo bi sada navešću primjer koji je očiti za sve ljude, to je birački spisak. Mi sada imamo birački spisak koji je u softverskom, tehničkom, pa i u pogledu ažuriranja daleko bolji nego bilo koji birački spisak pre 2012. godine, a imamo dramatično narušeno poverenje u njega, odnosno mnogo niže poverenje nego što je bilo pre 2012. godine, kada ste vi imali birački spisak gde su opštine spajale neka svoja dokumenta i slali to Republičkoj izbornoj komisiji koja je to spajala, to su bili Wordovi, PDF-ovi sa slikama, bez slika, dakle prosto jedan dokument koji nije bio centralizovan uopšte ni na koji dobro, način. Dobro, sada su bile optužbe da je manipulisano time, dakle, ne da nije postojao pravi birački spisak, nego da su... Jeste, ali tu treba voditi računa da neke teme, kada govorimo o izbornom uslovima, imaju sezonalnost. I to moramo negde notirati. I pitanje je da li će i birački spisak za 2 godine možda zadržati ovakvu vrstu zainteresovanosti kako je recimo u proteklih šest meseci. Što se tiče call centra, za nas koji posmatramo, onaj mi je neko nezgodan da komentarišemo, nemamo ljude koji su bili tamo, koji mogu da nam kažu zaista šta se desilo, tamo nije bilo biračko mesto, nisu imali nikakvu ideju da može bilo šta da se desi u sportskom centru Banjica ili na sajmu. I onda nemamo taj uvid iz prve ruke da možemo kredibilno da kažemo šta se dešavalo. Ako je call center bio, nema problema ni da bude na dan izbora, nema problema ni iz ugla kršenja izborne tišine, barem onako kako je kod nas taj član definisan. Mogu da budu problemi sa zaštitom podataka o ličnosti. E to, da. Mogu da budu problemi eventualno i prema Agenciji za sprečavanje korupcije u pogledu da li je taj javni profil bio dostupan svima pod istim uslovima, da li je možda odbijena opozicija, da, vladajuća opozicija, to mogu da budu teme. Ali sam call centar u nedelju, pozivanje simpatizera iz tog call centra je nešto što ne možemo da vidimo da je u momentu upitno, nije novo, to je sasvim sigurno, nije novo strane Srpske napredne stranke, nije novo ni od nekih drugih stranaka. I čini mi se, ali to već nema veze sa call centrom, i opet ne znam da li ćemo se složiti oko toga, da su reakcije opozicije i na taj call centar, posebno na onom Novom Sadu,
bile kontraproduktivne iz onoga što su bile njihovi politički interesi, jer ja nisam siguran da su ljudi želeli tog dana da vide takvu poruku. Mislite, i moj da utisak je od... da je to bilo demotivišuće za da uopšte izađu jedan na... deo birača, barem kada je reč o Novom Sadu, gde su ipak razmer incidenta bile daleko veće nego ovde. Previše smo saglasni, iako stalno neka, na ovo da nećemo biti. Da, to je da, u redu. Mislim da je bilo demotivišuće. Naravno, kad pričamo o call centrima, oni jesu potpuno legalni, koristi se u nekim drugim državama i vi biste svakoj partiji rekli da treba da ima call centar, da početi svoje birače. Da, više je pitanje odakle njima ti dokumenti sa biračkim... Poverenje je narušeno zato što često imamo snimke, da se tu u okolini biračkih mesta pojavljuju neki ljudi sa nekim paralelnim biračkim spiskovima, koji nikad baš nisu spremni da pokažu šta je to što imaju, da je to možda neki stranački spisak nekih članova, nešto što je dato na dobrovoljnoj bazi, gde onda oni to koriste, da li su zloupotrebljeni neki podaci od, ne znam, mobilnih operatera, da li se radi o zloupotrebi javnih resursa u smislu da vi neke ljude možda ipak primoravate da tu u tom zvanju učestvuju. Ili ako se vratimo na decembar 2023. imali smo onu priču Cinsa, ili tako, ili Birna, Cinsa, ja mislim, gde se ljudima koji zovu iz call centra plaćaju dnevnice. Ok, što se plaćaju dnevnice, znači dnevnice treba da se plaćaju, ali traži da uz to dostave i sliku svog glasačkog listića na kome su glasili za Srpsku naprednu stranku. To ne sme da se radi, ali to je onaj deo krivičnog zakonika. Ili da onda recimo, ako se ja, Bojan će me ispraviti, ako se ne varam, da onda to call centra i troškova koji su povezani sa njim nema u prijavi Agenciji za borbu protiv korupcije, a onda verovatno neće biti ni ovih drugih. Dakle, iz toga onda, uz ovo potpuno narušeno poverenje, idemo u priču o izbornim nepravilnostima, čak možda i tada kada ih nema. Ali znate, kad se opečete jednom, dva put, tri put, vidite da kad ste jednom nešto uhvatili, to nije prijavljeno, ljudima se zato traži da glasaju, onda vas navodi da i ovaj u Novom Sadu ne bi bio drugačiji, ili ne znam, taj u Banjici ili gde već ne. Ja isto ne znam, po meni je sporno da se direktor PIO fonda ili već kako se zove, koji je funkcioner, pojavljuje tamo i da sad on u tome učestvuje. Što se tiče biračkog spiska, da, otišli smo potpuno u aut sa poverenjem u birački spisak i neke stvari koje, kao smo znali mi koji se time bavimo, sad neki ljudi otkrivaju i potpuno su iščuđeni time što vide. Mi kao već dugo kad radimo, znamo da taj birački spisak koji imamo, taj formalni, taj jedinstveni, nije precizan u smislu da on hvata i ljude koji ne žive u Srbiji. Dakle, to su, ja sam recimo iz Svilajnca, tamo ima dosta gastarbajtera koji dugo žive. To su neki ljudi koji su u tom biračkom spisku, oni imaju pravo da budu u njemu. Njih popis ne hvata. Su narodnici iz Republike Srpske ili Crne Gore koji se nalaze duplo tu. I mi znamo da taj birački spisak nije precizan u smislu onoga što je realno stanje na terenu za milion i 200 hiljada birača, da i u Beogradu nije precizan, da u većim gradovima i u rubnim opštinama, ovim graničnim najčešće, nije precizan. Sada imate opozicione priče na koje ja nekad kao loše reagujem, da postoji 230 hiljada fantomskih birača u Beogradu, ili ne znam, 1.200.000 fantomskih birača. Ja znam dosta primjera da su neki ljudi iz Republike Srpske u vreme kada su uzimali državljanstvo prijavljivani da bi to lakše odradili kod rođaka, prijatelja, ostali tu. Onda se tu naravno nađu ovi listići u ovim poštanskim sandučićima. Onda ljudi na to reaguju, zaista ne znaju da ti ljudi žive tu, a oni jesu tu prijavljeni pre 15-20 godina. I mi kao kad gledamo taj neki kao najveći skok, on je bio ranije mnogo veći u broju birača koji se u birački spisak upisivao, ali naravno ovde je sad opet narušeno poverenje, jer smo imali primere dovoženja ljudi sa strane, da glasaju na lokalnim izborima, autobuse, njihova priznanja da su to radili. Sad je vrlo teško
da to poverenje... Povratiti to poverenje, povratiti, da. Pitanje kad ćemo ga uopšte ali povratiti. Je to, ali je to prvi korak. Da. To je prvi korak, da. Jer onda nakon toga se mogu sređivati drugi konkretni problemi, da. Koji su brojni, koji postoje i neko duže vreme, ali neophodno je pokušati graditi to poverenje, jer će bez toga čak i promene koje mogu da se dese u propisima, neće napraviti da, dobro, pozitivno. To je na odgovornosti vlasti da nekako povrati to poverenje u institucije i javne dokumente. I poverenje se diže na dva načina, kao što je za korupciju uvijek najbolja svetlost, mm-hmm. za poverenje uvijek najbolji dijalog i promene. Promene da. Koje proističu iz tog i dialoga, transparentnost, da. To je nešto što će uvek biti od najveće koristi. I trajeće taj proces ako ga pokrene uopšte vlast. Dobro, ajde malo da pričamo o ovim liderima. Pred ove izbore nekako se dosta pričalo o tome da će to biti zapravo takmičenje za novog lidera opozicije. I bilo je tih glasova, da li će Đilas opstati posle ovih izbora kao neko ko je najveći lider na toj opozicionoj sceni. Pa kako stojimo sad? Kako stoji, na primjer, Đilas posle ovih izbora? Ima li on razloga da bude zadovoljan? Čuli smo danas da on ne osjeća nikakvu odgovornost za loš rezultat opozicije, da su oni krivi zato što su pristali da učestvuju u nečemu što nisu izbori. I nekako deluje da je on zadovoljan, da tako kažem, rezultatima koji su pokazali da bez njih u Beogradu, na primjer, nije postignut rezultat kakav je, ni blizu kakav je bio u decembru. Ba, mislim, ali to je logično da je ZLF bojkotovao izbore, opet bi rezultat bio lošiji nego u decembru. Bilo koji od tih malo krupnih aktera da je bojkotovao izbore, pa da, ali rezultat ne bi bio isti. Nekako deluje da su oni ipak krupniji. Ovo će biti borba, ta da. Dva narativa, naravno, ovo je očekivano. Sad kao možda ispada da ja zastupam ovaj drugi narativ, ali čekamo rezultate u Nišu. I to je sad neka klackalica, mm-hmm. vidimo da, ne znam, taj 61. količnik se često pomera i ide na jednu ili na drugu stranu, ali taj iz ugla opozicionih birača zaista deluje da ste izašli na izbore u Nišu i vi, mm-hmm. valjda biste doneli nešto malo dodatnih glasova ili čak da ste iza... Ako već govorimo o tome da ste najjača politička partija, ili da je ova druga koja je bojkotovala izbore imala predsjedničkog kandidata na posljednjim izborima koji je osvojio relativno pristojan broj glasova. Dakle, da, onda bi u Nišu bila potpuno jasna situacija i ne bismo sad razgovarali o tome da li je 31-30 ili 30-31, nego bi bar bilo 1-2 mandata više. Ako je toliko moćna ta partija, ili ako ste vi stvarno lider opozicije, onda bi valjda ta razlika bila još veća. Slično je i ovde u Beogradu. Dakle, ima nekoliko opština koje su tu na klackalici, zato što zavise od toga da li će ove neke druge liste, ne znam, gospodina Žujovića ili Bastaća, praviti koaliciju sa ovim opozicionim listama. Dakle, da je tu ta stranka ili te dve stranke koje su bile izuzetno jake, da su, ili pričaju da su izuzetno jake, izašle na izbore, povukle svoje birače, onda bi tu situacija bila jednako jasna. Da ne pričamo o tome da je i gospodin Miloš Jovanović izašao, recimo, na izbore i da su, jeli, ti glasači desne opozicije imali priliku za koga da glasaju. I sad će se tu voditi ta bore između ta dva narativa. Ovaj koji spominje gospodin Đilas je setovan već negde u prethodnih 7 do 10 dana u ovim nekim emisijama da sve što nije pobeda u Beogradu je dokaz da ste napravili lošu odluku time što ste na izbore izašli, ali ja zaista i dalje nisam čuo šta je u stvari bio taj neki plan. Spominjan je aktivni bojkot, spominjane su tribine, protesti, blokade, a od aktivnog bojkota je u stvari ostalo samo to gostovanja po ovim opozicionim medijima i razgovor o tome da na izbore ne treba izlaziti i tvitovanje. Dakle, nije organizovan, koliko ja znam, apsolutno pa ni jedan protest nije nigde. Mali, ako nije bilo aktivnog bojkota, kao što kažete, nije, onda je opet rezultat te vrste bojkota, kako ste ga vi nazvali, parcijalnog bojkota, nije mali s obzirom na to, ako to merimo time koliko je manje birača izašlo u Beogradu i koliko je u Beogradu i u Novom Sadu, kako je loši rezultat postignut. Hoću, ali u odnosu na nacionalne izbore sad... merimo, jel da? Merimo u odnosu ipak ali na neke nacionalne. Da, ali ne možemo čitav pad izlaznosti meriti samo... Pripisati tome, dobro, razumem, naravno.
možda čak nije bojkot ni dobar termin, i tačno je da nije bilo kampanje ili pozivanja ili spotova ili oglasa i tako dalje, ali taj diskurs, narativ, atmosfera u opoziciji, mediji koji su, ajde kažem, antivladini, oni su zapravo na neki način tim stalnim polemikama, diskusijama, koje dugo traju bez rešenja, su na neki način podsticali tu vrstu apatije koja je na kraju rezultirala ovim čime je rezultirala. Hoću da kažem, nije bilo nužno, odnosno bilo bi kontraproduktivno izlaziti i govoriti, ja vas pozivam da ne izađete. Ili praviti spotove, nemojte izaći. Ma da je bilo i toga, ja vas pozivam da ne izađete. Bilo je, ali, da kažem, nije činilo okusnicu. Ili čak i tamo gde izlazimo, nećemo pobediti. Izgubit ćemo tamo gde izlazimo. Bilo je rano poruke, gospodin Miloš Jovanović. Misli na Đilasa. Više čak možda i na Miloše Jovanović, da, da, ali mislim da je i Dragan Đilas rekao da neće pobediti i na ovom sadu gde izlaze. To je bilo kontraproduktivno. Ovo je zapravo napravilo veći efekat, štetni efekat u ovom slučaju što se tiče izlaznosti. Tako da, meni se čini da opozicija nije dobila novog lidera posle ovih izbora, da je dobila možda još jednog od njih nekoliko, i da to može biti Savo Manojlović. Opet kažem, možda on to kratkoročno sigurno jeste, ali... Da, ono što ste pominjali obojica, da li će to... Taj tranzit od aktiviste do političara nije lak, jednostavan ni brz. I ja bih rekao, bez obzira na to što možda ne možemo da nazovemo Dragana Đilasa izbornim pobednikom, da je on zadržao snažan, ako ne i dominantan, paket uticaja u opozicionoj strukturi, ne mislim samo kroz rejtinge ili kroz njegov lični rejting, mislim prosto na sve ono što on kao osoba sa političkim kapitalom i ekonomskim nekim backgroundom, sa mrežom, sa strankom koju ima za sebe, može zapravo da on i dalje ima jako velike poluge uticaja u opoziciji. Meni se čini da ih on ovim nije izgubio i jeste on tu delimično u pravu kada kaže da je tu Beograd bio ključ, jer zapravo bi on te poluge jedino mogao izgubiti sa jednim dobrim rezultatom ili da je bila dobra izlaznost u Beogradu, jer jesu se nekako ovi lokalni izbori sameravali spram onoga što će se desiti u Beogradu. To možda nije pošteno prema nekim drugim sredinama gde će možda doći do promena, sad govorimo o Nišu ili negde, ali u suštini jeste ta okosnica odlučivanja bila vezana za ono što se desiti u Beogradu, i to jeste na kraju išlo u prilog Draganu Đilasu, imajući vidu ipak činjenicu, da možda li citiramo, da nisam proverio, da je možda 200.000 ljudi manje izašlo na... Da, a može li on da bude nezadovoljan zapravo što je izašao veći broj ljudi nego što je on, na primer, očekivao da bi tako izmerio svoju snagu? Ja nisam sigurno što su bila... Očekivanja, da, pa kao najveće... Ovdje se možda dobro upravilo očekivanjima, odmah se stavilo da sve što nije pobeda opozicije u Beogradu je u stvari... Jest. Dobar rezultat, uslovno rečeno, za ovu opoziciju koja ne izlazi na izbor. A šta se desilo u Novom Sadu? Tu je nekako opozicija, po onome što vidimo, iako je bila ujedinjena, tu smo imali i SSP i sve na toj listi, postigla prilično loš rezultat, mnogo lošiji naravno nego u decembru. Nije tu samo bojkot presudio, da li je zapravo bio problem što su tako bili ujedinjeni sa različitih opcija, možda to Novi Sad tako ne prihvata, možda nisu imali jasno profilisanog lidera te liste, ne znam, da li je vama Novi Sad zapravo zanimljiv kao meni, jer mislim da je tu rezultat opozicije nekako neočekivano loš. Mislim da ima dosta faktora i prvo SNS-u je zbog gospodina Vučevića Novi Sad bio jako važan. Opozicija jeste napravila prilično široku koaliciju, a ona jeste bila dosta raznorodna. Mislim da je opozicija dosta fulala i sa kampanjom u Novom Sadu i da se mnogo kasno krenulo. Mislim, to važi i za Beograd, naravno, to u dobroj meri važi i za Niš. Ako govorimo o Novom Sadu i Nišu posebno, opozicija već 18. decembra valjalo je za nju da počne da se priprema
za te izbore. Smo manje više znali da će oni morati da se održe negde u ovom periodu. I sad ovo što je možda u određenom smislu dobro postignuto kroz razgovore sa, ne znam, Odirom, evroparlamentarcima, malo stavljanje reflektora na to što se desilo u decembru, je u stvari odvuklo opoziciju samo u tom pravcu, gde je bila više u, ne znam, Berlinu i Strasburu, nego što se bavila tim opštinama. Ono uvek kasni u stvari sa kampanjom. SNS je uvek u kampanji, uvek spremno da očekuje predaju lista, a ovde je bilo baš dosta problema i stalno neko kašnjenja, i to sad posebno važi i za Beograd. Mislim, videli smo tih primera dosta. Problemi sa podnošenjem lista, premalo žena, previše žena, kandidati koji mogu da učestvuju kao kandidati na toj opštini na izborima, ali ne mogu da glasaju. Ne mogu po novim zakonskim uslovima, da. Da, i onda je to još kao stvorilo verovatno dodatnu konfuziju i demotivisalo možda i te birače. Posebno biramo borbu, jer su oni imali neko već iskustvo ili trebalo da imaju neko iskustvo u tom procesu, onda je ta 2-3 dana sa tim problemima oko predaje lista opet oduzelo vreme za promociju nekih drugih stvari. Bilo je dosta problematičnih situacija, da je zapravo meni zbog toga kao deluje da sa vrlo kratkom kampanjom, dominacijom, bojkot narativa ili makar previše vremena posvećeno njeme, svim ovim problemima koji su imali, da je izlaznost zapravo bila dosta, dosta velika. Sada, ona koja je 10% manja u odnosu otprilike 10% u odnosu na decembar. Decembar, to je nekih 160.000 birača, tako, na 1.600.000 upisanih u... Govorite o Beogradu, da. U Beogradu, da. Na 1.600.000 birača upisanih u birački spisak, to bi bilo 160.000. 140.000 izašlo u decembru u Beogradu. Ja sam sada, nisam stigao da koliko, ali ja mislim da je zapravo više da izlazi. Ako ja mislim da je oko 200.000, ali dobro, manje. Zrta jeste negde rekla od 200.000, ali to bi značilo da je izlaznost u Beogradu ono 44, a nije toliko sigurno, ili 45. 46, dakle. Onda i više od 10%, 12. Tako je. Da, 58 je bilo u decembru. Da. Ono što je, da, Novi Sad jeste zanimljiv i jeste Dušan naveo najveći deo razloga zbog čega je, jer jeste zanimljiv, tamo nije bilo bojkota. Da. Formalno. Dakle, nije bilo tih spoljnih faktora, vjerojatno su razlozi lošeg rezultata unutrašnjih kampanja, postavke lica, lideri i tako dalje. Verovatno tu možemo naći još nekoliko razloga, verovatno je složenija situacija. Ako pogledamo ostale rezultate SNS-u u Vojvodini, Vojvodina faktički postaje deo Srbije koji je faktički najsnažnije uporište Srpske stranke. Očigledno je da je tamo stranačka infrastruktura jaka. Oni su zapravo počeli da rade ono što je DS imao godinama. Svoje vremeno, da je imao verovatno jedno od najboljih stranačkih organizacija ikada, i svoju i u Srbiji, kakva je bila ta organizacija u Vojvodini. Čini mi se da je tu bio dobar i pametan potez Srpske napredne stranke sa izborom nosioca liste u Novom Sadu. Gospođa Vesna Turkulov se čini sa svojim backgroundom koji je zdravstveni radnik, važnim rezultatima postignutim u periodu COVID-a. Moje mišljenje, već sam rekao, da je za opoziciji nije trebalo, čini mi se, onakva vrsta komunikacije događaja na Novosadskom sajmu. Nisam siguran da je to bilo motivišuće. Da, dobro, to ste se složili obojica da to može da bude demotivišuće. Ali činjenica jeste da je zapravo Srpska napredna stranka u suštini može biti najzadovoljnija ovim izborima, da. Kada pogledamo Novi Sad i uporedimo sa, dakle, biramo Novi Sad ili već kako se zvala, biramo Beograd i biramo Niš, taj rezultat u Novom Sadu je dosta bolje od ovoga što su ostvarili u Beogradu i u Nišu. Mada, tamo nije bilo tako jakih drugih aktera kao u Novom Sadu. To su onda te finese. Nije bilo jakih tih vibrantnih grupa građana u Novom Sadu. A nije učestvovao, ne treba da zaboravimo, Branimir Nestorović, što je verovatno jednim delom išlo na korist Srpskoj naprednoj stranci. I ne treba naravno zaboraviti i taj faktor jednog stabilnog, predvidivog partnera koga ima Srpska napredna stranka u Novom Sadu, to je Savez Vojvođanskih Mađara, koji, ako ste varam, svoj jedan mandat, možda tu bilo očekivanje da će se ići malo više koliko ja znam, ali u svakom slučaju je SNS svakako taj jedan mandat već u startu mogao da računa
predvidivim što nije imao u Nišu, recimo, na primer. Jer je, recimo, rezultat Ruske stranke, čini mi se, i u tome ne govorimo, i u Beogradu i Nišu, vrlo, vrlo zanimljivo da faktički je dovoljno staviti neki prefiks ruski i da računate sa dobrim rezultatom, bez obzira što niti ti ljudi žive tu, niti ti ljudi glasaju. Ne znamo ko su, da. Niti ko su, da. Niti su bili u kampanji, što je onako, ja bih rekao, priča sama za sebe. Pa da, taj Niš je zanimljiv. Sad, prema posljednjim informacijama, SNS nema čak ni 30, kako je bilo juče, prema odbornika, našim, prema nego 29. Prema našim posljednjim 30 ima, ali 30. Mi tu stvarno dajemo veliku, da. Veliku ogradu, jer pokušat ćemo danas da to... Da, rešite, da. Da, ne da rešimo, nego da utvorimo. Tu zaista, čini mi se, nekoliko desetina, možda eventualno i nekoliko stotina glasova, menja taj mandat. Skida ga SNS-u ili ga daje Nadi, obrnuto, skida ga Nadi, koja onda pada na dva mandata, daje ga Srpskoj naprednoj stranci na 30. I naša je ocena što se tiče Niša, za razliku od Beograda i Novog Sada, gde ne možemo da očekujemo takve promene, mi u Nišu jesmo izašli sada, uradili smo novu validaciju, jesmo izašli sa procenom da je 30 mandata, ali i da čitav proces zavisi faktički od nekoliko desetina. Ali desetina na osnovu uzorka, da. Na osnovu uzorka i da. Prosto to je uzorak ima, da. Vuče se s ovom. Naravno, ja mislim da su u toku neke sednice gradskih izbornih komisija u... Prema poslednjim informacijama, SNS je pao sa 30 na 29, što znači da oni ni sa Ruskom strankom nemaju većinu, što znači da bi opozicija mogla da ima 31. Da. Nešto sam ja dobio od informacije, pre nego smo ušli ovde, je bilo da je sa prebrojanih svih 100% biračkih mesta, sad naravno treba to uzeti sa rezervom, ovo, 29 plus 1 Ruske stranke, a 30, ali sad će se voditi vjerojatno borba i oko toga. E, to me zanima, hoće li se nešto poništavati, ponavljati, ima li nekih nepravilnosti pri popunjavanju zapisnika? To sad postoje vrlo važno pitanje. Da, Niš, znači da. Niš može da bude skroz zanimljiv posao. Niš, zapravo, ne treba suštinski isključiti ni neki scenarij sličan ovom beogradskom i da se čekaju nekom. Jer ja pokušavam u ovom momentu da pronađem i motiv koji bi Dragana Mil... Jer i njegova pozicija sa ovim što je on uspio da napravi u Nišu nije tako laka kako se čini na početku i nije tako jednostavno ni njemu odlučiti da, recimo, postane deo vlasti. On je rekao da neće sa Srpskom naprednom strankom. On je rekao da neće, da, sad je to i dalje... Ali nije iz njegove političke logike, govorimo ono što je njegov politički, nije tako lako da prelomi da budu deo vlasti sa... SNS-om. Sa opozicijom, ne sa SNS-om. Aha, ali on je negde rekao da bi sa opozicijom. Da, ono što je pričao... Ali i dalje to naravno ne mora ništa da znači, da. Ja bih te pregovore zaista držao prilično otvorenim, jer opet, on je na svoj kapital, socijalni kapital, napravio ovakav rezultat. I ispred njega sigurno postoje brojna pitanja šta bi zapravo za njega bila najbolja. Meni se čini kad bi verovatno on mogao da bira, ili da ja mogu da biram da bi neka manjinska zapravo podrška njemu bila najbolje rešenje u toj situaciji, jer on sa sobom može da uđe. Jedna i druga odluka za njega zapravo predstavlja određenu vrstu rizika. Nije za njega odluka da napravi koaliciju sa opozicijom bez rizika. Znamo da, da. Znamo za rizike koje bi dobio sa koalirajući sa SNS-om. Ali on dobija rizike i koalirajući i na kraju krajeva to bi bila opet jedna vrlo krhka većina. Da. Inače, veoma iznenađujući njegov rezultat, mislim, bar za mene, možda nije za Nišlije, naravno. Da li je on, zapravo njegova kampanja počela još pre dve godine kad je napravio celu kampanju sa smanjivanjem liste čekanja, mislim, kako vi objašnjavate da, uopšte pa to taj je, faktor? Da, to je i ovde odjeknulo u Beogradu i bilo je dosta informacija. To je ono što je problem koji tišti građane i ove koji glasaju za Srpsku naprednu stranku, zato što su te liste čekanja za što ta god da vam je potrebno stvarno ogromno. I onda kad je kao neko to rešio, a to je onda odjeknulo vrlo dobro. Ispostavilo se kasnije, mislim, bar ovo posljednjih nekoliko meseci, malo možda jače toga, koliko i ja pratim šta priča profesor Milić, da stvarno ima taj neki talenat za narodsku komunikaciju. Jel da? Ne mogu kažem sličan doktoru, profesoru Nestoroviću, drugačiji je on, naravno, ali kod njega ima tog lokal patriotizma, imate priče o važnosti decentralizacije, ono što često štišti ljude koji kao ne žive u Beogradu, što vam vrlo lepo narodski
komunicira sa biračima, što jeste karakteristika kao za doktore. Mislim, ne možemo mi kao profesori nešto previše dobro komunicirati sa narodom kao doktori, jer su oni na to navikli, da, i oni kao razumeju ljudsku psihologiju i vidite da on to radi onako kao genuine, da, i ono, da. To je deo njega, on to ne priprema i metaforičan je. A kome on uzeo deo birača? Ja bih rekao svima. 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 Svima, znate, kad ste lekar ugledni u jednoj takvoj sredini, vi samo na činjenicu koliko ste ljudi spasili, plus koliko ste ljudi pomogli, plus njihove porodice, vi već sa tim možete da računate na onako pristojan rezultat. Kada se na to doveže, naravno, nadoveže i veština u komunikaciji, kada se nadoveže i ovo što je, to je recimo razlika među Niša i Novog Sada, što u Nišu vi dalje imate taj jedan vrlo jak lokal patriotski duh, tu jednu borbu za Niš, za decentralizaciju, to je recimo ono što na Novom Sadu nedostaje, ne postoji takva vrsta energije koja je mogla da pokrene Novi Sad, kao što može u Nišu da se pokrene. Na kraju krajeva, Dragana Milić je išlo malo u prilog i to što je bio targetiran vrlo često od strane Srpske napredne stranke. Ja opet verujem, ne slučajno, ali da, moguće je da postoji... Da, to je sad pitanje, da li je to bilo planski. Ja nekako ne verujem u previše slučajnosti u politici, ali naravno, moguće da ne možete vi nikada ni da, bez obzira koliko ste velika stranka, diskontrolišete baš sve ljude, kritike, pojedince, poruke i tako dalje. Ali je to indirektno išlo takođe njemu na korist. I znamo da u Nišu ljudi vole, nije to izuzetak samo sa Milićem, nekako u Nišu lekari tradicionalno... Dobro prolaze. A ima li Savo Manojlović taj talent o kome Dušan priča kad kaže za profesora, doktora Milića, ili on samo iskoristio dobar trenutak da sada izađe na izbore? Mislim, ja doktora Milića ne znam lično, Sava kao znam... Ali da, pa reći ću otvoreno, mislim da nema u toj meri tog komunikacijskog talenta kao doktor Milić, da bi verovatno na tome morao da radi i da bi mu to onda i pomoglo. A i sad, kao i tu smo negde otvorili kao temu tokom novog lidera u opoziciji, ja nisam siguran da je dobar pristup uopšte u opoziciji da traže tog jednog lidera. Možda treće pitanje u ovih poslednjih 12 sati koje dobijam isto to kao u liderstvu, u opoziciji. Mislim, kad govorimo, opet kao vraćam ne temu, ali ovo, izlazak na izbore, imamo jednu prilično jasnu podelu. Sinoć kad se koalicija Biramo borbu ili Biramo Beograd obraćala ovde, mi smo tu imali nekih 10-12 ljudi od kojih je samo gospodin Movsesijan bio nešto stariji, a ovi ostali su svi bili tu negde od 20 i možda 5 do 40 godina, možda koja gore. Kad pogledamo Niš i ne znam, kao Biramo Niš, opet imamo kandidata za gradonačelnika koji ima 30 godina i, dobro, profesor Kukerković koja je nešto stariji, ali dosta nekih novih, mladih lica u svakoj od ovih partija koja je rešila da na izbore izađe i možda ni za njih i njehovu unutrašnju harmoniju nije dobro da insistiraju na tome da se pojavi neki lider, nego da svi zajedno kao tim, i to bi bilo nešto drugačije u odnosu na ono što smo navikli u opoziciji, pokušaju da kao funkcionišu u narednom periodu. Ja stvarno mislim da je važno, ne znam kako bi se sad to izvodilo, da u nekom trenutku opozicione partije shvate da ne treba se radi samo o kratkoročnom ujedinjavanju u koalicije, nego da tu postoji previše političkih subjekata koji onda otežavaju njima pravljenje i ole jake organizacije koje premrežava celu Srbiju. Mi smo juče imali, na to se kao ne osvrćemo, izbore, lokalne izbore u velikom broju lokalnih samouprava, da, a u dosta njih opozicija uopšte nije učestvovala. Nije učestvovala zato što ono tamo nema odbore. U velikom broju gradova u Srbiji, većih gradova, od tih 9, 10, 11, 12, koliko ih ukupno ima političkih subjekata koji tu negde figuriraju oko te građanske opozicije, najčešće imate 1, 2, 3
odbora. I to ne baš previše funkcionalnih, nego sa nekoliko članova. Što kažete da nije poenta baviti se ujedinjavanjem opozicionih stranaka, nego pravljanjem infrastrukture i odbora po opštinama? Što... Nešta Bojane, vi mislite da je najveći problem. Izbori su bili juče u Svilajncu, tamo nije bilo opozicione liste, u Jagodini je bila jedna, mislim, ja sam iz Svilajnca, pa to kao spominjem. Pa dobro, to jeste, zato što se uvek navodi kao primer, kao ključni problem to, ako niste ujedinjeni, onda ništa nećete postići, zapravo je možda... Ako hoćete da učestvujete ozbiljno na nekim nacionalnim izborima, da tamo povećate šanse da ostvarite dobar rezultat, koji nije 20%, 22, 23%, vi morate da imate, bar po meni, i ole funkcionalne odbore po velikom broju lokalnih samouprava širom Srbije, jer ako hoćete da aktivirate birače, ne mogu iz call centra opozicije u Beogradu zvati birače u, ne znam, Zaječaru, Majdanpeku ili gdje, nego to mora da radi neki call centar koji postoji tamo. Door-to-door kampanju mora da odradi neki odbor koji postoji tamo. I sve što ima veze sa kampanjom. Opozicija luta tu već od raspada DS-a i urušavanja DSS-a, cepkanja na neki ogromni broj partija. To traje u kontinuitetu. Mi smo imali Narodnu stranku, koja se poslednje dve i po godine podelila na Srce. Da, i sad je praktično nestala. Narodni pokret Srbije, pa na Narodnu stranku iz koje je izašao Vuk Jeremić, a sada ona je ostvarila 0,6%. Pa dobro, imamo Miki Aleksića. Kako se on kotira sad u celoj ovoj priči? Zanima me, uopšte, pomenuli smo samo Đilasa, Savu Manojlovića i to kako gledate na kakav kapital sad imaju posle ovih izbora Lazović, Dobrica Veselinović, koji je prošao mnogo lošije od Sava, da li je to sad veliki teret za njega, kako Miki Aleksić se kotira sad na opozicionoj sceni? Naravno, nije isto da li iz nekih izbora izlazite kao pobednik ili kao neko ko je percipiran, možda niste li barem percipiran kao gubitnik. U tom smislu je Savo svakako, gospodin Savo Manojlović, svakako u boljoj poziciji u odnosu na i na gospodina Aleksića, a posebno u odnosu na gospodina Dobricu Veselinović, jer je neko ta kampanja u Beogradu najvećim delom i bila na teretu, ja bih rekao, Zeleno-levog fronta i PSG-a. Opet čini mi se, strateški govoreći, mislim da je trebalo i gospodin Aleksić je dobio puno više prostora u Beogradu, imajući u vidu na to, možda čak i gospodin Jovanović, Aleksandar, dakle, imajući u vidu taj ulazak Savo Manojlovića, koji jeste išao malo i ka desnim biračima, i neučestvovanje DSS-a. Čini se da je bilo malo prostora i u okviru koalicije Biram Beograd za uslovno rečeno centrističke ili desni centar stavove, jer to nije mogao da pokrije ni ZLF, ni PSG. Za gospodina Manojlovića, već sam rekao, glavni izazov jeste put od aktiviste ka političar i još jedan drugi veoma važan, a to je kako da izađe iz senke jedne teme. U Srbiji je taj tranzit političara koji su prepoznati po jednoj temi ka političarima koji po prirodi stvari moraju da se bave sa puno više tema, išao teško, kao što u Srbiji veoma teško ide tranzit od gradonačelnika ili predsednik opštine ka dobrom ministru ili dobrom nacionalnom političaru. Čak i kad ste dobar gradonačelnik u Srbiji, vi imate jako velike probleme da se adaptirate na drugačije okruženje koje vam nosi delovanje na nacionalnom nivou. Gospodin Veselinović je preuzeo odgovornost, što je jako, jako dobra poruka, vidjet ćemo da li će ona imati nekakve drugačije konsekvencije. Ja stvarno mislim da Srbija nema toliko veliko političko tržište da bi sad svi ti ljudi trebalo da izlaze iz političkog života i političkih stranaka. Ali je ipak preuzmanje odgovornost na neki način nužno. Pozicija gospodina Aleksića u najvećoj meri biti vezana kada mi malo posložimo rezultate u onim mestima gde je on bio najaktivniji, on je očigledno najvećim delom bio u kampanji, ajde kažemo ono što zove centralnom Srbiju, pa da vidimo kako su tu na kraju prošli rezultati i u Nišu. Opet kažem, čini mi se da Biram borbu ne mogu da budu zadovoljni rezultatima ovih lokalnih izbora, čini mi se ni u jednoj sredini, i da samim tim to i dovodi u pitanje pozicije njihovih ključnih lidera, a to su gospodin Veselinović, Lazović, gospodin Aleksić, i čini mi se da će ispred njih ipak biti jedan onako malo trnovit put da stanu iza odluke koju su doneli i da veruju u nju u jednom malo dužem vremenskom periodu. Bilo bi jako loše da sada oni iz ovih lekcija koje su sada naučili se opet vraćaju na neku vrstu starog pristupa. I samo kada govorimo o ujedinjenju, možda se tu drugačije razumemo ujedinjenje. Evo u Novom Sadu je bilo ujedinjenje.
i nije dalo očekivan rezultat. Šta hoće dakle, da kažem? Nije dovoljno. Mora da dođe do ukrupnjavanja, ali ja kada govorim o ujedinjenju, zapravo mislim o pravljenju jednog velikog ozbiljnog subjekta. Ne koalicije od 6, 7, 8, 9 ili 10 stranaka koje uglavnom prave aranžmane od izbora do izbora. Neophodno je imati kontratežu koja bi mogla da ide prema Srpskoj naprednoj stranci. A to nije ujedinjenje stranaka od levog do desnog bloka. To nije to. Nije ni nužno na kraju krajeva da postoji takva vrsta sabornosti. Na kraju krajeva pokazuje se na primjeru Srpske napredne stranke. Ovo jeste bilo za njih pogonsko gorivo dobro u ovom momentu, ali ja nisam siguran da će oni moći isto takođe da nastave u nekom budućem periodu sa nekim daljim ukrupnjavanjem i uzimanjem svih desničarskih ili centrističkih stranaka koje se pojavu u Srbiji. Prosto nije to samo po sebi uvek rešenje. Malo je toga i ostalo. Da, ništa pa, više i nema da se pokupi pa, sa te. Ima uvek, ali da. Evo, kada pogledate liste na lokalnom nivou, ajde budemo pošteni, mi to ovde pratimo svi na nekom dnevnom nivou, ali objektivno govoreći, vi kada pogledate izborne liste, kada pogledate listić, pa meni je trebalo da nekoliko puta razmislim ko su pojedine liste i ko su ljudi koji se nalaze na tim listama, ko upravlja tim listama, pa su onda bile drugačije liste na nivou, recimo, opština, ako imate dve kutije, kao što je slučaj u Beogradu. Mislite na opozicione? Pa mislim sve ukupno, kada vi pogledate glasački listić u Beogradu, vi kao profesionalac se pored dve, tri liste zapitate tačno o čemu se i o kome se radi. Zamislite kako to izgleda. Da, mene sin juče zvao sa biračkog mesta pošto je proveravao sa mnom za koga da glasa i onda bukvalno tamo je bio zbunjen kada je gledao izborni listić pa me pitao jesu to ovi ili oni ili sigurno, za koga. I sigurno nije jedini. I nisam sigurno da je na kraju dobro uradio. Da, to pričamo o nama koji smo kao sofisticirani za ovo, pa opet ja ne bih znao da nabrojim sve liste u Beogradu koji su sad učestvovali na izborima. A mi govorimo tu o tek deliću aktera koji zaista postoje. I mi tu govorimo o nekim akterima koji zapravo između izbora i ne postoje. Da. Tako da imamo tu dve dimenzije. Inače, iscepkano tržište koji su kao aktivni ili poluaktivni, a onda za izbor imamo čitavu plejadu nekih lista koje zapravo u međuizbornom periodu ne postoje. A da li je većina tih malih lista zapravo fantomske liste koju vlast ugura? Meni oni najviše deluju kao tako, mislim, potpuno je iluzorno misliti da nisu oni sa svim onim listama koje imaju sličan naziv kao originalne opozicione liste, kreni promeni, pa ne znam kako se zovu, pa biram ne znam šta, mislim to da, deluje čak kao ne potpuno... i samo one, nego i ove neke druge, mislim uvijek deluje interesantno kako te liste sakupe potpise bez da su ih igde sakupljali da, vrlo brzo, a da ove stranke koje onda na samim izborima osvoje 40 puta više glasova od njih, to ne uspevaju da urade danima. I to na više biračkih mjesta. I onda kao možemo da se pravimo ludi, da ne znamo o čemu se radi, da kažemo ne, oni su skupljali u nekim opštinskim upravama, pa to ljudi nisu videli, što je isto nemoguće. Ali da, pretpostavljamo da u tom procesu prikupljanja potpisa ima dosta malverzacije. To je opet ono što urušava poverenje od samog starta, zbunjuje birače. I važna stvar svuda, manjinske liste. Manjinske liste gde možda nemamo te ovako izražene sumnje, ali oni koriste prečice koje postoje u zakonu, pa se onda pojavljuju sa vrlo diskutabilnim statusom koji evo već godinama ne može na adekvatan način da se reši, da se ta zloupotreba... A one će negde sad u nekim opštinama biti praktično jako bitne. Pa evo u Nišu mogu da budu... Da. Mogu Ruska da budu stranka. Ima mnogo... Šta očekujete na kraju? Kako očekujete u Nišu? Ili imate uopšte ideju? Kako će se to razrešiti? Ja kažem, mislim da će pregovori biti komplikovani, dugi. Ne bi me iznenadilo zapravo da Niš u nekom momentu sklizne ka eventualno i ponovljenim izborima, prevashodno zbog pozicije Dragana Milića, opet čini mi se da njemu nije komforna pozicija, tako lako ni da donese odluku da bude deo koalicije sa opozicijom. Ja nisam siguran, evo ovde se recimo nismo saglasni, zato što slušajući gospodina Milića i gledajući šta on radi, ali ne čak ni samo to što je rekao da će ići sa opozicijom, mislim da on računa da može da pravi dobre rezultate u kontinuitetu i da ga politika
što bi se reklo, lepo vozi, da ima neki drive i da se u tome dobro snalazi i da onda može i da razmišlja o tome šta mu otvara veći prostor da se pojavi kao važan politički akter. Dakle, kada ostavite vrlo, vrlo dobar rezultat, onda porastaju očekivanja i sa to očekivanje mogu da narastaju i na neki viši nivo od Niša, naročito ako budete vrlo dobar gradonačelnik u naredne 2-3 godine, što će biti vrlo teško jer možemo pretpostavimo da će Niš imati problema u komunikaciji sa Republikom. Sad kad pogovorimo o ruskoj stranci, mislim, ovde je jedna stvar koja je meni dodatno interesantna. Ja mislim da je ona sporna i da bi negde valjalo da je menjamo. 2020. Opet pre izbora, na brzinu su menjani izborni zakoni i onda je doneto to pravilo da se ti koeficijenti za manjinske stranke uvećavaju za 35%, što u praksi zaista znači da se broj glasova koje su te stranke osvojile uvećavaju za 35%. I sad, naravno, ja ću tvrditi da te mere afirmativne akcije i izuzeće od izbornog cenzusa moraju da postoje, ali meni je ovo uvećanje glasova za 35% čak sporno iz ugla Ustava i jednakosti biračkog prava. Dakle, neko ko je glasao za rusku stranku u Nišu, njegov glas vredi 35% više nego neko ko je glasao za SNS. I da, da nema tog uvećanja, ruska stranka ne bi imala taj jedan mandat. Ona je u stvari sa 1,1, 1,2% glasova koliko ima, tim uvećanjem narasla na 1,5, na primjer. I postala veoma važan faktor. I postala, jel, sa taj jezičak koji možda može da odlučuje ukoliko se ove stvari pomere. I kao stalno imamo te situacije u poslednje vreme. I opet smo menjali zakon pre 2022. da Republička izborna komisija, Gradske izborne komisije mogu da odbiju neku listu kao manjinsku, ukoliko se jasno može utvrditi da su ljudi koji se na toj listi nalaze bili deo nekih drugih partija koje nisu manjinske, možda nisam baš dobro rekao formulaciju, Bojan jeste, možda znao bolje. Ali su takvi slučajevi konkretno u Beogradu gubili na upravnom sudu. Da, ali mi smo prošli put imali... Zato što... Kako da kažem, pravo je da se vi osjećate kako hoćete, ili da promenite. Da. Mi smo imali gospodina Lenika koji je bio predsednik građanske stranke, Građanskog demokratskog foruma, a onda je odjednom nekim narednim izborima postao, mislim, on jeste Rusin, sad ja kao loše ovo govorim, ali odjednom bio deo, je li tako, rusinske demokratske stranke. Pa i Đorđe Vukadinović je bio... To i dalje ostaje problem. To je jasno. Pošteno govoreći, profesionalno jeste izazovan da se na adekvatan način reši, jer vi ne možete ni da se pozovete na registar političkih stranaka, jer se on bavi političkim organizacijama, odnosno strankama, a vama na izborima ne učestvuju stranke, nego izborne liste. Prosto, tu i sad imamo jedno novo rešenje, ono nije došlo na dnevni red u ovom dijalogu, prosto bilo je malo vremena, nije bila tema u prvom planu. Vladina radna grupa za saradnju s ODIR-om jeste dala opet jedno novo rešenje kako da se taj problem prevaziđe. I ono ima neke svoje nedostatke da sada rešim, ali možda može biti polazna osnova da se pokuša taj problem dugoročno rešiti. Možete za kraj samo da mi kažete SPS, da li je ovo početak kraja, da ne kažem kraja, ali početak utapanja u Srpsku naprednu stranku. Kako vam to izgleda? Položaj Ivice Dačića? Ovo najteže pitanje. Najteže pitanje za kraj. Verovatno najveći, ne bih rekao početku tapnja, ali verovatno svako najveći izazov za SPS u pogledu očuvanja njihovog identiteta, ali ne bih toliko daleko išao u oceni da je ovo ujedno i kraj ili definitivni završetak njihovog političkog delovanja. Neuništivi je SPS. Pa, da, saglasan sa ovim, zato što je SPS ipak kroz sve ovo uspeo da zadrži partijsku organizaciju, koja naravno nije kao Srpska napredna stranka, ali i dalje je često mnogo bolja od svih ovih drugih opozicionih partija, ali iz ugla izborne podrške verovatno se ona stalno krnji. Mislim, mi kad govorimo o ovih 20.000 glasova manje za tu zajedničku listu u Beogradu, možda možemo i da pretpostavimo da je to i deo SPS-ovih birača koji nije hteo da glasa za zajedničku listu, da se i to možda odlilo malo ka profesoru Nestoroviću. Za 2023. smo videli da se jedan deo glasača odlivao i na tamo. Oni su u Beogradu imali
4%, tako i na prethodnim izborima. To je već negde na ivici cenzusa i predstavlja realnu opasnost za njih, s tim što ja verujem da oni mogu relativno lako da izađu, možda sam loše rekao relativno lako, ali da imaju pravce kojima mogu da povrate biračko telo ukoliko reše da u tom pravcu idu. I sad, to je ona jedna stvar koja je meni interesantna, šta će se dešavati u narednom periodu, da li će i dalje nastaviti da koaliraju sa Srpskom naprednom strankom ili malo pokušavati da povrate taj neki svoj identitet koji su imali. Oni nisu partija starih ljudi, tamo ima mnogo po organizacijama mladih, prilično angažovanih, i da, to je ono što može da bude interesantno. Oni su nekoliko opština išli odvojeno, ja ne znam baš koliko tačno, recimo da, jedan od poraza SNS-a na ovim lokalnim izborima je poraz od Dragana Markovića Palme u Jagodini, to je duše Jedinstvena Srbija, ali ipak tradicionalni partner. A drugi je u SPS-a, da. A drugi je Stanotović, tako da. Da, radi se o istoj negde grupaci koalicijnom partneru, ali bili su interesanti ti izbori u Jagodini, pošto tamo sam se vraćao poslednjih dana, pa sam onda hvatao da je zanimljivo i kao po prvi put dinamično da li će SNS pobediti Dragana Markovića Palom. Na kraju nisu bili ni blizu, mislim da je negde na 57%. Da, Jedinstvena Srbija i da, iako je čak gospodin Marković najavljivo da će se povući ukoliko ostvari loši rezultat od nekog procenta, zaboravio sam kog, tako da... Kako je bio siguran? Da, čudno. U svoj rezultat, da. Možda i tamo do organizacije. Dobro, da rezimiram, nekako SNS ima najviše razloga za slavlje, definitivno. Kao posle već ide izbora u poslednje vreme. Nema razloga da ne bude nezadovoljan, Bojane. Tako je. Biram Borbu. Mislim da mogu da budu nezadovoljni. Dušan se ne slaže skroz, on misli da je to solidno u ovim uslovima, da? Ja, tu se razlikujem, ali naravno dosta zavisi od toga koji će od ova dva narativa pobediti u narednih 10-15 dana u opozicionom biračkom telu. Oni će se boriti sada i ukoliko bude zaživeo taj narativ u opozicionom biračkom telu, da su stranke koje su odlučile da na izbore ne izađu, solidni krivci za to što su se neke opštine izgubili, neki gradovi izgubili, to može dosta da našteti njima, a ima prostora ipak, iako u jednom trenutku kad smo pogledali izlaznost, je meni delovalo da čak ni u Nišu ne može ništa se promeni, pa ni ovo kao u ovim nekim gradskim opštinama, jer je ta izlaznost bila dosta niža i da se ovde stvarno radi o nekoliko procenata veće izlaznosti koja je mogla potpuno da izmesti stvari. Da, u ovom smislu ukupnog rezultata kad gledamo koaliciju Biram Borbu, oni mogu da budu nezadovoljni zato što su se pojavili ovi novi akteri koji će možda biti stava da nema potrebe za nekom zajedničkom saradnjom u narednom periodu, jer mi imamo više, što bi se rekao, ljudi kad dobiju više, onda krenu... S tim što, naravno, sliku će bojiti, kada govorimo o Biram Borbi, i to gde će i u kolikom broju opština može doći do političkih promjena. Svakako, njihova pozicija, recimo, bez jednog grada osvojenog, ili tri ili četiri, recimo, opštine... Da, još to i da te Niš i četiri opštine u Beogradu. U velikoj, naravno, meri može da bude i dobar znak za njih, jer bi to suštinski značilo, sad možda će me Dušan ispraviti, nisam sad siguran u ovom momentu, to bi faktički bila prva izborna pobeda opozicije od dolaska Srpske napredne stranke na vlast. Ako ne računamo ove neke manjinske izuzetke, Milan Stamatović, grupe građana, to bi faktički ovako, da kažemo, te mainstream opozicije bila... Prve pobede, da. Znači, Niš bi bio onda zaista velika pobeda. U tom slučaju bi mogla da bude komunicirana. Da, mislim, definitivno je, na primjer, da u Medijani, ali gradskoj opštini u Nišu, opozicija jeste ostvarila ubedljivu pobedu s nekom razlikom od 18 do 20% recimo u odnosu na SNS. To pričate za decembar? Ne, sada. U decembru je bila da ozbiljna razlika. SNS ima 37-38% u medijani, a opozicija ima 58-59%. Sad to kao deluje čudno, reći ljudi, pa kao gradske opštine nemaju neke velike nadležnosti.
Zašto se sa time hvaliti? To je možda samo neka vrsta simbolike, ali mislim da je važna i čak bi čito da je važna čak i ta medijana iz onog obraćanja sinoć iz redova Srpske napredne stranke i gospodina Vučevića i gospodina Vučića i gospodina kome nikad neću zapamtiti ime, koji je bio kandidat za gradonačelnika u Nišu. Svi su proglašavali pobedu čak i u medijani. Čak je bilo potpuno jasno to obraćanje iz gradskog odbora u Nišu je bilo negde oko pola 11:11, ako se ne varam. Da je i medijana sutra ubedljivo pobedila, što je, pokazuje da njima važno da u glavama građana, ovi koji ne prate previše sofisticiranu politiku, ostane ta slika o tepih pobedi i da čak ni to nije palo. Dakle, ako nije važno, onda ste mogli reći, evo, ovi su mučenici pobedili u toj medijani, ali medijana je gradska opština i koga briga za gradske opštine. To znači da će se SNS boriti do kraja i za ove četiri opštine i za Niš. Nema tu... Nema nikakve dileme. Nema dileme da bi mogli u jednu trudku kažu, pa dobro, ajde, evo vam medijana. Nema nikakve dileme, zato ja i govorim da ne treba isključiti, ne kažem da izvesno, da ne treba isključiti scenarij promenjenih izbora, zato što ako SNS na kraju osvoji taj 30. mandat, dakle onda SNS suštinski može da bira da li on želi vlast za sebe u Nišu ili je ne želi. Jer onda u tom slučaju oni sa jednim predstavnikom Ruske manjine mogu da pregovaraju i oni tu slabu većinu mogu da imaju. Tako da hoću da kažem da je Niš izuzetno i dalje prilično otvorena priča, kao što su otvorene priče iz svih ovih sve četiri opštine u Beogradu, koje su i dalje otvorene. U Savskom vencu će izgleda čitav proces zavisi od gospodina Žujevića, Starom gradu od Bastaća. Od gospodina Bastaća. Na Vračaru, ako se ne varam, će zavisiti od Dosta je bilo narodne stranke i tri grupe građana koje su prešle cenzus. Tu je SNS rekao da već su napravili neki dogovor o većini, ali i ove priče. I na Novom Beogradu u velikoj meri će, to je verovatno i najzanimljivije, najmanje se pominje, dakle, na Novom Beogradu imamo dva faktora. Saša Arlović Dosta je bilo je blizu cenzusa, dakle, ako ga pređe, onda opet imamo dinamiku, to opet SNS može eventualno da razmišlja o formiranju većine. Ali ostaje pitanje šta, kako se zapravo distribuiraju mandati, imajući vidno relativno veliki procenat takozvanih bačenih glasova. Koji će ići najvećim stranom. Da li će zapravo moći možda i preko tog faktora SNS da dođe do većine. Mi nismo, zato je prosto potrebno da imamo rezultat. Znači još uvijek postoji mogućnost da SNS, odnosno blok oko SNS-a vlada svuda, osim opština u Vojvodini koje su dobili manjinske stranke, to su sinoć pomenuli već. Teorijski dalje postoji mogućnost, a postoji mogućnost da opozicija osvoji veliku Tvrđavu, kakav je Niš. Teorijski ne postoji mogućnost da medijanu osvoji SNS, osim bez ponavljanja izbora. Dakle, tamo je potpuno jasna situacija u medijani, da opozicijne partije imaju 2-3 mandata više. Mislim, to su mali opštinski parlamenti sa 20-ak odbornika, 21. Kao što ne bi bilo dileme nikakve za Vračar da je prošla lista gospodina Manojlovića. Sa obaranjem liste gospodina Manojlovića. Da, on na kraju nije ni učestvovao. Vračar je doveden pitanje. Da. Hvala mnogo što ste razgovarali za podcast, Nina. Hvala na pozivu. Hvala vam.